Dobar dan, dobrodošli ponovo na kanal Tihovanje. Ja se samo da malo spustim, pa da se ne vidim, ok. Danas sam ustala sa jednom neverovatnom spoznajom koja je toliko obična, toliko neobična da je gotovo zbog toga ni ne primećujemo. Ništa nije kao što izgleda, ništa nije onako kako mi mislimo da jeste. To što mi mislimo je naša predstava o onome što jeste. A sa druge strane, jutros u 6 sati kad sam išla da pešačim, jedno jutro je bila kiša, drugo jutro je bilo hladno jako, treće jutro je bilo tumurno i danas smo imali situaciju da je bilo jako sunce, hladnije, ali jako sunce. I pošto je to već 4-5 dana za redom, potpuno različitih situacija kad izađem napolje, ja sam došla do uvida da je svaki dan potpuno, apsolutno drugačiji od prethodnog. Zbog toga što živimo u mislima, zbog toga što razmišljamo o predstavama u svojoj glavi, dolazimo do situacije da smo nekako došli ovde na ovu planetu da živimo jedan dan isti, to je dan mrmota. Ujutru ustaneš, odeš na posao, vratiš se, spremiš ručak, skuvaš, poslužiš i tako dalje. A mi smo došli ovde da bi te promene uočili, te svakodnevne promene, to što se dešava svaki dan, a to je zaista fascinantno, jer nijedan dan uopšte ni ne liči na onaj prethodni dan. To je u stvari bit celog postojanja. I prvo sam danas pomislila, pošto to svi govore, da je svaki dan nova prilika, nije svaki dan nova prilika. Svaki dan je različit od prethodnog i nije prilika. Svaki dan je drugačiji ukoliko ne živimo u mislima. Ukoliko dozvolimo sebi da živimo u sadašnjem trenutku, svaki dan će nam biti fenomenalan i vrlo, vrlo dinamičan i zabavan, bez obzira na okolnosti u kojima se nalazimo. I sada, ako bismo zamislili sada da se igramo, i da recimo, evo, ako pričamo o novcu, dala sam odluku da ću često pričati o novcu, i sada mi igramo monopol. I vi biste se sigurno igrajući monopol takođe iznervirali ukoliko biste gubili i ne biste imali para da kupite one hotelčiće i slično, ali biste znali da je to igra. E, isto je u životu. Isto je i u životu. I neverovatno koliko upadnemo u zonu razmišljanja, misli, opterećenosti i ne znam ti ni ja čega, samo zato što ne shvatamo da zaista je svaki dan novi dan, nije nova prilika, nije nova šansa da promenimo nešto. Mislim, šta mi menjamo? Mi u stvari smo svaki dan drugačiji. Mi smo svaki dan druga osoba koja se probudila i mi možemo samo iz onog bogatog asortimana kuhinje Božije koja nam je data da odaberemo šta danas hoćemo da budemo. Ja sam danas odlučila da budem srećna. Ja sam danas odlučila da puno pričam s ljudima. Ja sam danas odlučila da zaista današnji dan vidim kao poseban dan jer me sačekao u 6 sati jutros sa fenomenalnim suncem. Puno vas volim. Odoh.